dogodilo. Smrknuta i zabrinuta lica članova izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije jasno pokazuju koliko je ozbiljna situacija posle dešavanja u Đenovi. Njihova nervoza i iščekivanje iz minuta u minut je rasla pošto je predsednik Tomislav Karadžić kasnio na sednicu. A onda, posle skoro 45 minuta, prvo su se na opšte iznenađenje svih prisutnih pojavili njegovi telohranitelji, pa tek onda dobro raspoloženi prvi čovjek srpskog fudbala. Dobar dan svima. Koliko vas ovde ima, kaže. Još veće iznenađenje usledilo je posle sednice na konferenciji za novinare, kada je novinarima izdao stav odbora po pitanju krivca za incident u Đenovi. Iako je tvrdio da zna ko su organizatori i da se oni nalaze u Beogradu, Karadžić je sada izgleda pronašao novog krivca. Stav i mišljenje izvršnog odbora Fudbalskog saveza i prvi zaključak jeste da je za organizaciju utakmice u Đenovi odgovoran u celini Fudbalski savez Italije. Na naše insistiranje da objasni da li je svojom ranijom tvrdnjom da zna ko su organizatori i da su oni iz Beograda, on ili krije prave krivce ili obmanjuje javnost, Karadžić je bio decidan. Ne, nisam obmanuo javnost. Znači, dva dana državni organi rade na utvrđivanju i identifikovanju ljudi koji su bili u Đenovi, naravno tražeći i organizatore tih grupa. Oni rade svoj posao. Ono što smo mi znali, što smo najavili, mi smo saopštili u ova dva dana, pošto smo više sati sa više ljudi razgovarali. Odlukom izvršnog odbora Večiti derbi će biti održan 23. oktobra pred publikom, iako su za samo 48 sati srpski navijači napravili nerede prvo u Beogradu pa potom u Đenovi. Predsednik Fudbalskog saveza Srbije kaže da za takvu odluku postoji vrlo jednostavno obrazloženje. Ako bi sad i odložili taj meč, ili ga igrali bez publike, ili se, tako da kažem, pribojavali njega, onda bi i fudbal srpski i država Srbija bila u situaciji da se posumnja o kakvom se to redu i zakonima radi i da li to mi imamo snage da nam se to iz dana u dan dešava. Posle ove sednice izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije jasno je da je lopta prebačena u dvorište Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije i naših drugih istražnih organa koji će se baviti dalje divljanjem srpskih navijača u Đenovi. Ono što je za Fudbalski savez Srbije sada važno jeste da čelnici UEFA Unionu poveruju u njihovu tvrdnju da Fudbalski savez Italije snosi odgovornost za prekid meča 12. oktobra. Za Vesti B92, Vladimir Đorđević.